Oduvek je koncert povodom 8. marta pod nazivom Majkama s ljubavlju privlačio veliku pažnju publike i bio dobro posećen. Ovog puta premašio je sva očekivanja organizatora jer je jedan deo publike ostao izvan sale Kulturno-obrazovnog centra Šid u nemogućnosti da prati koncert. Već po tradiciji nastupile su srednja i mlađa folklorna grupa pod upravom Branislava Nikolića i Nine Manojlović sa svojim gostima. Ovog puta članovima Kulturno-umetničkog društva Filip Višnjić iz Višnjićeva. Ovo je bio dugo iščekivani i željeni koncert i od strane publike, a još više od mališana koji su trebali javno da nastupe posle duže pauze iz poznatih razloga. Bili smo oprezni i pridržavali smo se svega, ali ovo je nedostajalo deci. I bukvalno kada smo dobili dozvolu pre 3 nedelje da krenemo s probama, ja sam odmah zakazao ovaj koncert. Kvalitet izvođenja mi je bio u posljednjem planu. Bilo je bitno da deca osete 7. razred, su sada najstarija ova grupa koja je bila, one su 7. razred, nisu imali ni jedan nastup kako su u starijoj grupi. Ne znaju šta je dodir sa publikom. Ja se njima divim i ovim putem želim da im se zahvalim što su izdržali toliko vremena samo u sali, samo na probama, bez ove nagrade, ovog aplauza i energije koju dobiju od publike. Tako da smo jedva dočekali ovaj nastup, vidim da je publika došla u ogromnom broju, tako smo i mislili da će biti, ali nismo baš mislili da će ovoliko biti, ljudi su ostajali ispred sale i nadam se da je sad stvarno gotovo sa tim stanjem i da ćemo krenuti sa koncertima onako kako smo do sada radili i da će ova deca proći sve što su prošle i prethodne generacije. Mlade nade Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava pratio je kao i uvek orkestar pod upravom Darka Galonje. Između nastupa folkloraša, deca koja su se plasirala na zonsko takmičenje sa nedavno održane opštinske smotre recitatora pod nazivom Pesniče naroda mog, recitovala su pesmice naših poznatih autora. Sve izvođače publika je bogato nagradila aplauzom, neke i na bis. S obzirom da igrala moja unuka, znači najlepše. Ono, sve što su mogle dale su od sebe i stvarno je bilo prelepo. Tu mi je unuka igrala, oduševljena sam sa svom decom, dala sam sve od sebe da dam što više aplauza. Zaslužuju mnogo više od toga. Program je vodila Nataša Kolar.